Gospodine. Ajde, ženski glas. Ajde, pa, sad, ovako znam pa... Spasiti siske, ej. Probaj ženski glas, probaj, ajde. Fino, nežno, ajde. Dobro večer, gospodine. Ti si kao je Joe. Jo, Milane, dođi. Kako ću ti sad ne? Hoće li? Mogu ti kakav car. Kako se zovete, mlada damo? Idemo dalje. Kako se zovete? Zajebi me. A? Ajde, ću se utepam, ajde, ne mogu. Sa svoj. Ajde. Ajde. Ajde, izlazi. Ustani. Stiže mi devojka. Devojka mu ide. Devojka. Ustani. Hoćemo da snimimo... Ne, hoće da snimimo reakciju na njegovu devojku. Da vidimo kako ćeš da reaguješ. Anita. Ma zajebavate mi vi. Snimamo reakciju da vidimo. Stani tu, čekaj. Ajde. Ajde. Dobro večer, gospodine. Idite bre u pičku materinu. Ti li si devojka, mate u devojku. Kudela djeci izme jebote, nekite jebo. Pitaj ga kako se zove. A to je preko žicu, da. Ovo je direktno, a nije preko žicu. Ali te ne moraš nikali. I kako